Čast mi je i zadovoljstvo da vas pozdravim i da vam se zahvalim što ste svojim prisustvom uveličali svečanost povodom Dana finansijske službe i ujedno želim da ovom prilikom svim pripadnicima finansijske službe čestitam praznik Dan finansijske službe koji obeležavamo na dan kada je 8. novembra 1944. godine formalno pravno konstituisana finansijska služba u vojsci kao posebna služba. Osnovni zadatak finansijske službe je uvek bio isti, da obezbedi stabilno finansiranje, zakonito, racionalno i ekonomično raspolaganje novčanim sredstvima. Međutim, u uslovima ograničenih resursa, podrška finansijske službe sistemu odbrane još više dolazi do izražaja. Ubrzani razvoj Republike Srbije nameće i potrebu za kontinuiranim razvojem finansijske službe. Finansijska služba Ministarstva odbrane je tu potrebu pravovremeno prepoznala i svoje aktivnosti usmerila ka reformskim projektima u organizaciji i funkcionisanju finansijskog poslovanja. Postavljeni su ciljevi da se obezbede infrastrukturni, informacioni, kadrovski i normativni uslovi za unapređenje sistema finansijskog upravljanja i novi informacioni sistemi za računovodstvo i plate. Realizacijom svih postavljenih ciljeva obezbeđena je veća efikasnost, sigurnost, smanjenje rizika i dostupnost izveštaja i informacija u realnom vremenu neophodnih za donošenje pravilnih upravljačkih odluka. Eksploatacija i analiza podataka iz novih informacionih sistema odredit će naredne korake i nove reforme za kontinuirano i kvalitativno unapređenje finansijskih upravljačkih mehanizama kao servisa za donošenje pravovremenih odluka kako u redovnim, tako i u kriznim situacijama. Znajući sa kakvim kvalitativnim kadrovskim potencijalom raspolaže finansijska služba, u potpunosti sam uverena da će se i budući postavljeni ciljevi realizovati. Želim da vas još jednom pozdravim i čestitam praznik svim pripadnicima finansijske službe i poželim uspeh u daljem radu. Sada bih vas zamolila za malo pažnje da zajedno pogledamo rezultate rada finansijske službe ostvarenih u prethodnom periodu kroz kratak dokumentarni film. Hvala.